Ljudi, znate šta se desilo? Slučajno se desilo. Kad sam ustala i uzela sam onu šipku i ovako da je podignem sa sebe ovako sa šipkom. Samo sebe sam udarila. Eto, samo da znate. Samo sebe nikome nije udario. Ovde sam se udarila. Vidite, i sad, ne znam. Daj Bože da... Hvala Bogu. Ispod je. Ispod je oka, nije u oko, ali istok u oko, onaj doljni dio oka, zato što moram ovako sad da držim. Nisam odmah ovo stavila, evo tek sam sad stavila. Stavila sam maslinovo ulje, onda sam neku kremu, onda mi je još suze od te kreme, inače ne mažem se s kremom lice, i onda mi je više još suze, još mi je to oko nadražilo, sad mi je još gore. Znači sad jedva gledam i na ovo oko, toliko mi je teško u životu, mi ovako mi se nije desilo. Ja rijetko kad se udarim, obično se ja ovako udarim u nogu pa odmah mi modrica. Kad hodam pa zapnem pa se, evo. Tako samo da vam kažem, iako sam ovako teško u stanju, ja snimam sad video i smiješno je. Ja se od muke smijem, ja molim samo Boga. Ja sam